ne znam te detalje, tako da ne mogu o tome da pričam. Poštovanje vama i Miroljubu. Imam jedno pitanje za Miroljuba. Da li je ispravno ili nije to što kada mi neki poznanici u debilani traže 10-20 dinara, odbijam da im dam znajući da će tim novcem kupiti cigarete. Inače, kada bi mi drugovi tražili za hranu, ja bi im uvek davao. Radiš, prijatelju, pogrešno. Ne treba da daješ nikome nikakve pare. A imaš kome da daješ pare. Kome god daš pare, oni će da potroše na gluposti. Možeš da im daš dobar savet, možeš da ih naučiš kako napraviti zdrav sendvič, nemoj da nosiš pare u školu, odnosno u debilanu, pa nesi sendvič od kuće. Imaš pare? Nemam. Ponosa sendvič, ja ne kupujem na velikom odmore, ne idem, pa nosiš sendvič od kuće i jedeš. Ne finansiraš ti ulicu i neradnike. Iako ne bolje da ne ideš u debilanu. Moje postoje.